Poštovani pratioci Kulturnog centra Novog Sada, dobrodošli na još jednu tribinu na kojoj ćemo ovaj put govoriti o jednoj geopolitičkoj temi za promenu. Naravno, navikli ste da govorimo o istorijskim temama, ali negde aktuelnost ovog trenutka, aktuelnost teme o kojoj ćemo pričati, naterala me da baš negde danas govorim o ratu u Ukrajini. Složit ćemo se da se o ovoj temi dosta i piše i govori, ne naravno samo kod nas u svetskim medijima, to je tema broj jedan. Gotovo sva druga, pa i važna, pitanja iz međunarodne politike ostala su u senci ovog rata. I to nije nimalo slučajno. Razlog zašto je to tako, zašto toliko razgovaram o ovoj temi, je negde, mislim, svima već potpuno jasan, jer mnogi već analitičari, politički teoretičari, ljudi koji se bave diplomatskim odnosima, pa na kraju krajeva i zvaničnici velikih uglednih zemalja, govore o tome da svet nakon ovog rata definitivno više neće biti isti. Da će biti dramatičnih promena, pre svega u međunarodnim odnosima, da smo verovatno svedoci istorijskog procesa, da živimo ta istorijska vremena kada se jedan međunarodni poredak koji decenijama postojao, a uspostavljen nakon hladnog rata, pada Berlinskog zida, da se on sada urušava i urušava se u krvi, kako sad to deluje, i na njegovim temeljima, na zgarištu tog starog poretka, uzdiže se jedan novi poredak koji još ne možemo potpuno definisati, njegove obrise tek možemo da nazremo. I kao po pravilu, istorija nas uči da su ti procesi uvek prolazili uz velike potrese. Neretko su se dešavali u vreme globalnih sukoba, svetskih ratova i samim tim dolazimo tu na tu ključnu temu o čemu ćemo mi danas govoriti. A to je da li mi danas u stvari smo svedoci toga da ako nije već počeo, onda se priprema početak tog trećeg svetskog rata. Znam da ima neki koji kažu i 1939. kada je Nemačka napala Poljsku, teško da je ceo svet znao da je počeo drugi svetski rat. Verovatno je većina to doživljavala kao sukob unutar Evrope, međutim samo nekoliko meseci kasnije to se proširilo, da ne kažem godinu dana kasnije, to se proširilo po celom svetu i onda je svima bilo jasno da se radi o najvećem oružanom sukobu u istoriji čovečanstva. Možda baš tog 24. februara kada je započela ta ruska specijalna vojna operacija, namjerno će tako nazvati, ne rat, jer rat u Ukrajini traje od 2014. suštinski, da je možda to bio datum preloman kao i taj početak septembra 1939. godine kada je počeo drugi svetski rat. Možda ćemo mi za nekoliko meseci ili za godinu dana govoriti da je upravo treći svetski rat počeo tog 24. februara ove godine, 2022. Naravno da je to nešto što nas sve zabrinjava. Sama pomisao da treći svetski rat može početi ili je već počeo je nešto što nikoga ne može ostaviti ravnodušnim. Naime, prvi svetski rat ili veliki rat, kako su ga nazivali tada kada je završen, jer do tada nije bilo takvog sukoba u istoriji čovečanstva, a drugi svetski rat je naravno dobio ime i prvi svetski rat zbog toga što je drugi svetski rat pokazao da ima i veći sukob od velikog rata. I jedan i drugi taj sukob su bili između ostalog specifični po tome što ni u prvom ni u drugom svetskom ratu sve zaraćene strane zajedno nisu imali dovoljno razorne moći kada je u pitanju njihove oružje da unište ceo svet, daleko od toga, naročito u prvom svetskom ratu, a i u drugom svetskom ratu. Međutim, sad je stvar potpuno drugačija. I tu leži, u stvari, uzrok ovog posebnog straha koji se javlja u javnosti svetskoj kada govorimo o eventualnom trećem svetskom ratu. Jer razorna moć kojom raspolaže samo jedna od sukobljenih strana, složit ćemo se, i to se mnogo puta u medijima naglašavalo, da ovaj sukob trenutno koji se vodi u Ukrajini nije sukob Rusije i Ukrajine, ili samo sukob Rusije i Ukrajine, ovaj sukob Rusije i Zapada koji se vodi preko teritorije nesrećne Ukrajine, da i jedna i druga strana ovde i Rusija, i politički zapad raspolažu sa takvom vatrenom moći da su samostalno sposobni da unište ceo svet. Nije potrebno da zajedno ispale te svoje rakete i to svoje nuklearno oružje pa da unište sve, dovoljno da jedna strana ispali sve što ima pa čovečanstvo više ne bi bilo. E, to ne može da nas ne uplaši. To ne može naravno da nas ne zabrine. Pogotovo kada sada sve češće u medijima možemo čuti, i to ne od bilo koga, nisu to sad više samo teoretičari i analitičari, to su sada zvaničnici koji govore da smo na pragu trećeg svetskog rata.
Danas ćemo upravo pokušati da proanaliziramo šta su opcije kada je u pitanju ukrajinski sukob, gde su potencijalna žarišta i da li mi zaista idemo tim putem Trećeg svetskog rata, da li je to sasvim izvesno. U stvari, da li je veća verovatnoća da idemo prema tom globalnom sukobu ili da dođe do neke vrste deeskalacije i mira. Analizirat ćemo sve moguće opcije, govorit ćemo naravno i uzrocima kako je do svega ovoga došlo, to nam je neophodno kao uvod, ali na samom početku izdvojit ću stvar koju mislim da je neophodno da kažem, jer me ona u stvari najviše i podstakla da danas govorim o ovoj temi. To sam odlučio još u mesecu maju da će u junu ovde u Kulturnom centru Novog Sada govoriti o ovoj temi. To je u stvari bio Svetski ekonomski forum u Davosu. Naime, svi znate, verujem to, da je Svetski ekonomski forum mesto okupljanja elite, u punom smislu te reči, svetske globalne elite, naročito zapadne elite, da se tu okupe i intelektualni, najistaknutiji predstavnici političkog zapada i politički predstavnici, i ekonomski krem zapadnog društva, faktički mesto gde se okupe najuticajniji ljudi sveta. Jednom godišnje da analiziraju najvažnije događaje u svetu, da ukažu na izazove s kojim se svet suočava i da negde usklađuju svoje politike, interese i traže rešenja za goruće probleme. Naravno, možete pretpostaviti šta je u maju mesecu ove godine bila osnovna tema na Svetskom ekonomskom forumu u Davosu. Naravno da je to bio rat u Ukrajini i kuda sve ovo ide. I na tom samitu pojavio se Henry Kissinger, čovek koga smo ovde u Kulturnom centru Novog Sada puno puta pominjali, 99-godišnji, ako se ne varam sada, diplomata, čovek koji je svedok svih globalnih kriza od Drugog svetskog rata, a i Drugog svetskog rata, i koji samim tim negde dobro poznaje kako su se međunarodni odnosi razvijali u prethodnom periodu i samim tim uz to njegovo iskustvo, njegove reči imaju posebnu težinu i značaj. Naročito kad uzmete u obzir da on nije neko samo ko se teorijski bavio politikom i međunarodnim odnosima. On je neko koji u dva navrata bio državni sekretar u Sjedinjenim Američkim Državama, u dve administracije Richarda Nixona i Forda, ako se ne varam, i ne samo što je posmatrao te najvažnije događaje u svetu, već i direktno njima učestvovao. E na tom forumu taj čovek je izneo reči koje su, mogu slobodno reći, tada uzdrmale zapad. Politički zapad, možda manje koliko zapadnu javnost, izneo je reči koje mnogi su mogli da smatraju ili smatraju blasfemičnim, a možda bi bile blasfemične da ih nije izgovorio Kissinger, nego da ih izgovorio neko drugi. A to je da na prvom mestu svet, po njegovom mišljenju, se nalazi, naravno neću citirati njegove reči, pokušat ću da parafraziram, svet se nalazi na ivici katastrofe i postoji tek nekoliko meseci, koliko je on dao vremena čovečanstvu, političkim elitama, da nađu mirovno rešenje. Ako u roku tih nekoliko meseci narednih se ne nađe mirovno rešenje, onda je po njegovom mišljenju sasvim izvesna eskalacija i proširenje sukoba na globalni nivo. Naravno, shvatamo zašto je on ukazao na nekoliko meseci, očigledno i on svestan da ne može rat sada da se završi. Pod broj 1, mesec jun, mesec jul, mesec avgust, pa i septembar su idealni za vođenje sukoba na tom prostoru. Nije slučajno što je Hitler u junu mesecu krenuo svoju operaciju Barbarossa 1941. godine, nije krenuo ranije, iako će kod nas mnogi reći da je to razlog Jugoslavija koja je, jel te, uspela da odloži taj napad Hitlera zahvaljujući 27. marta na Sovjetski savez, time spasila celokupno svetsko čovečanstvo, jer da se to nije desilo, jel te, Hitler bi bio u Moskvi pre zime. Naravno da to nije tačno, naravno da su to preuveličavanja i negde davanje na značaju prevelikom nama samima, što smo skloni da radimo. Ono što je odložilo taj napad ili što je taj napad u stvari odredilo da bude mesec jun, su vremenske prilike. Nije pogodno za tešku artiljeriju, za teška oklopna vozila da se po toj ukrajinskoj teritoriji, blatnjavoj, u proleće, u jesen kreću. Nije to pogodno za brze operacije i samim tim bilo je jasno da će eskalacija ovog sukoba u ratnom smislu biti upravo na leto, sada. I kao što vidimo sada, to i jeste situacija. I svestan je Kissinger da Rusija mora da završi te svoje određene ratne operacije, da postigne svoje određene ciljeve, a nakon toga doći će taj moment kada će biti poslednja šansa da se možda pregovara o miru, bar po njegovom mišljenju.
kada Rusija postigne te svoje ciljeve. I tada, takođe po njegovom mišljenju, i Ukrajina će morati da bude spremna na bolne ustupke. Još jedna blasfemična stvar koju je rekao, jer složit ćemo se da na Zapadu postoji jedna opšta histerija kada je u pitanju ovaj rat u Ukrajini. Postoji jasna podela na dobro i zlo. Ukrajinci su dobro, Rusi su zlo. I svako ko govori ili bar malo iskače ili iskakao iz tog narativa, u startu je bio negde gura na marginu, proglašavan i ovakvim i onakvim. Sa Kissingerom to nije bio slučaj. Iako je on rekao direktno tu stvar koja se može smatrati, kao što sam rekao, blasfemičnom, a to je da, ili bogohulnom, kako god hoćete, a to je da će Ukrajina morati da se odrekne delova teritorije u korist Rusije i da prihvati realnu situaciju na terenu. To je nešto što je zaista uzdrmalo Zapad. To je nešto potpuno suprotno sa tim narativom da, da Ukrajina mora da pobedi u ovom ratu. Da je neko drugi to rekao, ponavljam, bio bi prokazan, i druga stvar, o tome se ne bi toliko ni pričalo. Ovako, pošto je to rekao Henry Kissinger, čovek sa takvim autoritetom, e, to je imalo snažan odjek. I to ne možemo nikako zanemariti. Znači, pored toga što je ukazao da ima tako malo vremena za postizanje mira, ukazao je na to da Ukrajina mora biti spremna na te bolne kompromise. Sada, kada uzmete te njegove reči u obzir, onda shvatite da to više nije pitanje da li neko samo veruje ili ne veruje Henry Kissingeru, nego je pitanje koliko su ljudi spremni da ga saslušaju. Pošto su svi svetski mediji to objavili, jasno je da su mediji spremni da ga saslušaju. E sada, druga je stvar kako će se to odraziti na njihovo pisanje, na njihov uticaj. Mi smo nakon toga imali priliku da vidimo, naročito u američkim medijima, određenu promenu narativa. Pa se tu počelo odustajati od tog stava da se rat mora isključivo završiti pobedom Ukrajine, i onda je negde sve više u najistaknutijim američkim medijima počelo da se pominje neka vrsta kompromisnog rešenja, da mir je veoma važan, da mora se doći do mira. Stidljivo dosta, ali ipak smo videli te tekstove. Još stidljivije to je bilo u Evropi, jer očigledno u Evropi ne postoji toliko volje da se razmišlja o alternativnim rešenjima. Pokazalo se da su Amerikanci tu opet pragmatičniji donekle, za razliku od Evropljana koji su negde ideološki isključivi i ovo smatraju zaista ideološkim sukobom dobra i zla i ne mogu tu da prave tolike kompromise. Mada i tu treba napraviti određene ograde, jer, na primer, Macron je u jednom momentu zaista bio rekao da će Rusija ostati tu gde jeste i da s tim svi moraju da računaju u Evropi. Što jeste neka poruka da se ne može ići na to da Rusija bude potpuno poražena. Kao što i Stoltenberg govori u tom pravcu, da Ukrajina takođe je pitanje koliko će morati da se prilagođava datoj situaciji ukoliko se želi postići mir. Međutim, jedna je stvar šta mediji pišu, jedna je stvar koliko su oni saslušali Kissingera, a potpuno druga stvar je koliko su oni ljudi koji odlučuju saslušali Kissingera. E tu dolazimo do ključne stvari. Jer vi imate čoveka takvog ugleda koga će mediji uvek saslušati i svetska javnost. Ali da li će ga saslušati oni u Vašingtonu koji se nalaze na vodećim položajima? Henry Kissinger je na kraju krajeva danas 99-godišnji penzioner. Nikoga ne obavezuje njegov stav. A sa druge strane, u Beloj kući danas, ja sam uveren, imamo jastrebove koji imaju potpuno drugo viđenje kako ovaj sukob treba dalje da se vodi. Uostalom, da mislim da u Vašingtonu neće slušati Henrya Kissingera u ovom slučaju i da to je u stvari velika opasnost po celokupno čovečanstvo, i to nam pokazuje da ćemo preći putem eskalacije sukoba nego deeskalacije. Da sam tu u pravu, mislim da nas to najbolje može podsjetiti prošla godina. Naime, ja sam u decembru mesecu prošle godine upravo podstaknut takođe rečima Henrya Kissingera ovde u Kulturnom centru Novog Sada držao tribinu na kojoj sam govorio o tome da se međunarodni odnosi generalno menjaju i da se uspostavlja novi svetski poredak. Upravo na temelju njegovih reči koje on rekao u martu mesecu prošle godine. Sad ponavljam, u martu mesecu prošle godine, to je godinu dana pre izbijanja rata u Ukrajini. Skoro godinu dana. On je tada na jednom skupu događaju koje organizuje Chatham House, jedan ugledni britanski think tank, organizacija koja se bavi međunarodnim odnosima, tada je on rekao doslovce da svet ide u katastrofu. Ponavljam, to je godinu dana pre izbijanja tog rata.
da ako se nešto ne učini odmah tada, da postoji opasnost od globalnog rata. Sad vidite da su te reči bile proročke. Već tada je on skrenuo pažnju da je Paks Amerikana završena. Period američke supremacije u svetu je završen i on je toga bio svestan. I tada je predlagao da Sjedinjene Američke Države naprave iskorak prema Kini i da se dogovore zajednički da diplomatski putem uspostave novi međunarodni poredak. Jer kad se jedan poredak ruši, koji je počivao na američkoj dominaciji do sada, naravno da će se to dešavati uz potrese. Ono što je Kissinger već tada pokušao da da diplomatsku inicijativu da se izbegne ta mogućnost da se uz potrese uspostavlja novi svetski poredak, već da se direktno pogodbom Kine i Sjedinjenih Američkih Država kao dve najmoćnije sile sveta uspostave novi međunarodni odnosi. Međutim, tada su svi saslušali Kissingera. Opet su svi mediji o tome brujali. Ali ga nisu saslušali oni koji odlučuju. A to su te političke elite na vlasti trenutno u Vašingtonu. U njihovim rukama je suštinski budućnost narednih događaja. Zašto sad oni nisu saslušali tada Henrya Kissingera i zašto ja sumnjam da će ga saslušati i sada uopšte? Pa zato što su oni tada već i tekako zagazili u sprovođenje svoje strategije, koja je suštinski bazirana na tome da Sjedinjene Američke Države moraju da se obračunaju sa Rusijom. Ne zato što je Rusija ključni neprijatelj Sjedinjenih Američkih Država, ili taj vrhunski neprijatelj. Naravno da znaju vlasti u Vašingtonu da je to Kina, jer jedino Kina ima moć da im preuzme tu dominantnu poziciju u svetu, Rusija nema tu moć, ekonomsku pre svega. Ali po mišljenju tih sadašnjih struktura na vlasti u Vašingtonu, preduslov da bi se Kina obuzdavala je da se za početak slomi Rusija. Šta to znači? To znači da Rusiju treba iscrpeti ekonomski ili u ratovima, sankcijama, da treba izazvati potrese unutar Rusije, ako je moguće novu revoluciju kao 1917. Tako Rusiju de facto baciti na kolena, staviti je pod kontrolu Zapada, duboko svesni da time pod kontrolu stavljaju najveći deo svetskih resursa i energetskih i svih drugih. Automatski kada bi to uradili, Sjedinjene Američke Države i politički Zapad bi i Kinu direktno ili indirektno stavili na neki način pod svoju kontrolu. Zašto? Jer moć Kine, za razliku od Rusije, koja počiva na vojsci, na energentima, na resursima, moć Kine počiva pre svega na industriji, na jednoj izuzetnoj proizvodnji, gde se izvozi 2.500 milijardi dolara godišnje, ako se ne varam, robe različite, od čačkalica do automobila, svega. I zamislite tu industriju ukoliko je ograničite energente. A ukoliko biste stavili ruske energente pod svoju kontrolu, vi biste de facto mogli, Zapad bi de facto mogao da uslovljava dalji razvoj Kine i odlučuje koliko će on dinamičan biti u budućnosti. U tome je suština. Zato je odluka ovih elita bila da se krene u konfrontaciju sa Rusijom. I nije to doneto ove godine, ni prošle godine. To su odluke koje su strateške, koje su značajno ranije donesene. Mi smo videli de facto da se u realizaciji ovog projekta krenulo negde možda 2014. kada su se desili svi ti događaji na Majdanu, a gde je koren ovog sukoba u Ukrajini. I to baš u vreme administracije Baracka Obame, kada je sadašnji predsednik Joe Biden bio potpredsednik njegov. A inače, Barack Obama je predsednik koji je otvoreno jasno rekao da je najveća pretnja po Sjedinjene Američke Države i njenu dominantnu moć u svetu, Kina. On je to otvoreno rekao. I onda se krenulo ovaj projekat suzbijanja Rusije. Kao što sam rekao, 2014. Majdan, događaj u Kijevu, kada nasilno se preuzima vlast od strane prozapadnih elemenata u Ukrajini, što je bio veliki poraz Rusije, to se mora priznati, njihovih obaveštajnih službi koje u svom dvorištu su dozvolile da se tako nešto desi, na terenu koji izuzetno dobro poznaju, dozvolili su da im Sjedinjene Američke Države de facto uspostave vlast u Kijevu, i tu kreće čitav taj problem do današnjih dana. Rusija je tada napravila jednu odluku koja se dan danas smatra kontroverznom. Naime, dan danas mnogi će reći da je Putin napravio kobnu grešku što tada, te 2014. kada se već sve to dešavalo, kada je legalni predsednik bežao iz zemlje pred onima koji su uzurpirali vlast,
što tada nije krenuo u ovu operaciju i što tada nije bukvalno kao kroz sir prošao nožem, jer mogao je tako, tada je bio potpuni haos u Ukrajini, dvovlašće faktički, ili bezvlašće u nekim momentima, i teško da bi iko mogao da organizuje bilo kakav otpor, međutim on se tada nije odlučio na to. Neki kažu da je morao da sačeka pod broj 1 zato što nisu završene bile vojne reforme, modernizacija ruske vojske, da mu je trebalo 8 godina za to, zato je čekao ovih 8 godina. Neko kaže da, pored toga, ne možemo zanemariti ni da Rusija nije bila spremna za sankcije Zapada, mada treba reći da su već tada prve sankcije Zapada bile uvedene, i to dosta snažne sankcije, ne kao ove danas, ovo je danas potpuna izolacija ili pokušaj potpuna izolacija Rusije, ali tada smo već imali te sankcije, ali ipak, iako smo tada imali te sankcije, Putin se ponovo nije odlučio da krene u tu operaciju. Ja mislim da ima i sigurno i jedne i druge stvari. I pripreme za, ekonomske pripreme za jače sankcije Zapada, trebalo je Rusiji za to vreme, ima i pripreme kada su u pitanju oružje Rusije za neki eventualno širi sukob, ali iznad svega mislim da je negde procena ruske strane da je dovoljno da stave Krim pod kontrolu, koji im je strateški izuzetno važan zbog kontrole nad Crnim morem, i da će suštinski nakon toga se Ukrajina sama vratiti Rusiji. Jer nije prvi put da su u Kijevu bile uspostavljene prozapadne vlasti. I pre toga smo imali slučaj da se to dešavalo u Ukrajini. I šta se desilo, zapadne strukture bi došle na vlast, kada bi preuzele vlast, shvatili bi da energetski zavisi od Rusije, shvatili bi da tržište Ukrajine zavisi, da tačnije da ukrajinski izvoz zavisi od tržišta Rusije u najvećoj meri, i prirodno bi ponovo morali da gravitiraju Rusiji, ništa de facto nisu mogli realno da promene na terenu, i ta vlast bi sama po sebi pala. Ponovo bi se vratili proruski elementi na vlast. Očigledno su stratezi u Kremlju zaključili, ok, desilo se to što se desilo, ali za nekoliko godina situacija će se ponovo vratiti na staru. Međutim, očigledno su se tu preračunali. Prozapadni element ovaj put nije napravio tu grešku, već su odlučili da će ognjem i mačem se obračunati sa ruskim uticajem u Ukrajini. Pa uprkos tome što Ukrajina energetski zavisi od Rusije, uprkos tome što tržišno zavisi od Rusije, uprkos tome što je pritisak Rusije doveo do pada standarda u Ukrajini, a pritisak je bio usmeren naravno kako bi se proruske snage vratile na vlast, za 8 godina se to nije desilo. Za 8 godina proruski elementi su samo sve više i više slabili Ukrajine. Zašto? Zato što je bio rat na istoku Ukrajine, a vi znate, svi mi koji smo živjeli u vreme rata u Jugoslaviji, kako to izgleda, mogu to biti i bratski narod ili kako god hoćete, ali kada svaki dan stižu vesti o ubistvima sa fronta, kada svaki dan imate stravičnu propagandu, besomučnu propagandu o tome da Rusi sprovode teror, da ubijaju, koliko je stradalo ovde žena, koliko dece je ovde, onda možete zamisliti kakav to efekat ima na javnost Ukrajine i ta satanizacija Rusije koji je u stvari efekat imala kada je u pitanju prorusko stanovništvo Ukrajine. To je jedan moment, a drugi moment je što je bilo i direktnog fizičkog obračuna i likvidacije, eliminacije proruskih elemenata Ukrajine. Kada to pomešate jedno i drugo, onda nije ni čudo što se nije mogao taj proruski uticaj vratiti u Ukrajinu. I to je ono što je zabrinjavalo Rusiju. Za Rusiju je to njen meki trbuh. Imali su 8 godina strpljenja. Za tih 8 godina oni su pokušali da isprave tu situaciju na koji god su način mogli. Prioritetno je to bio pokušaj politički. Preko Minskih sporazuma, da se sporazumima to reši, da se obezbedi garancije za proruski element u Ukrajini. Evropljani su bili posrednici u tim pregovorima, međutim, Minski sporazum, iako su bili dogovoreni i potpisani, oni nikada nisu realizovani. Jer očigledno Evropa nije imala nikada dovoljno moći da Ukrajinu natera da ispoštuje te dogovore. Tek kada su Rusi videli da su iscrpeli tu mogućnost, onda su se okrenuli pre svega Sjedinjenim Američkim Državama. Zaključili su da sa Evropljanima ne mogu praviti nikakav dogovor. Za 8 godina oni nisu naterali Ukrajinu da sprovede, ponavljam, to što je dogovoreno delo. Onda su jednostavno shvativši ko je gazda odlučili da se obrate Sjedinjenim Američkim Državama. Jer Sjedinjene Američke Države su očigledno oni koji imaju dominantnu moć u Kijevu. To je jedan od prelomnih momenata za izbijanje ovog rata. Pre toga, pre nego što će u decembru mesecu prošle godine Vladimir Putin otvoreno Amerikancima ponuditi sporazum, znači otvoreno ponuditi sporazum o podeli interesnih sfera u Evropi ili gradnji neke nove bezbednosne arhitekture u Evropi,
u kome je tražio da se Amerika pismeno obaveže da Ukrajina neće ići u pravcu NATO-a, da time neće biti ugrožena bezbednost Rusije, da će biti na neki način isključeni iz raketa dugog dometa i Litvanija, Letonija, Estonija, ako se ne varam, nuklearnih raketa, što takođe ugrožava bezbednost Rusije. Pre nego što je poslao taj predlog Amerikancima, imali smo jedan moment u Moskvi kada je došao komesar za spoljne poslove Evropske unije kao gost kod ruskog ministra inostranih poslova Sergeja Lavrova. Mnogi u Evropi su to nazvali ponižavajućim sastankom za Evropljane, jer tada je zaista Lavrov očitao jednu bukvicu, kao detetu u školi, što bi profesor očitao evropskom sekretaru za spoljne poslove, ili komesaru za spoljne poslove, tačno. I bilo je to ponižavajuće onako gledati. Ali to je bila poruka Rusije, vi jednostavno niste pouzdan partner i sa vama se ne može razgovarati. Šaljemo predlog dogovora Amerikancima. Predlog dogovora je stigao pred Amerikance i Amerikanci su ga odbacili. I Rusija je tada smatrala i iscrpela svaku drugu mogućnost i da joj jedino preostaje da svoje interese zaštiti oružjem. A sa druge strane, za Sjedinjene Američke Države je to bilo idealno rešenje, jer to je bilo potpuno u skladu sa tom taktikom iscrpljivanja Rusije. Jer kao što sam rekao, 2014. imate jake sankcije uvedene Rusiji, 8 godina je Rusija pod tim sankcijama, a nakon početka ove operacije te sankcije se samo pogoršavaju, Rusija se dodatno izoluje, što znači da taj proces iscrpljivanja Rusije nastavlja da traje, s tim što sada još Rusija vodi rat u Ukrajini, gde i vojno crpi svoje potencijale, da ne kažem koji efekat na domaću javnost imaju kovčezi sa stradalim vojnicima, to ne može nikog ostaviti ravnodušnog, pa ni rusku javnost. A da smo na pravom tragu da je ovo deo samo strateške politike Zapada i iscrpljivanja Rusije, vidimo po tome što bi verovatno bili svedoci ovakvog scenarija još možda 2014. 15. 16. da kojim slučajem u Turskoj na vlasti nije bilo Tajipa Recepa Erdogana. Jer vi se setite, u tom periodu Rusija je uvučena u rat u Siriji kako bi zaštitila svoje interese na Sredozemlju, jer Sirija obezbeđuje bazu na Sredozemlju, što je za Rusiju veoma važno. U to vreme Rusija ima te probleme na Ukrajini, ne interveniše jer između ostalog ima i angažovan deo trupa u Siriji, i to takođe sad zaboravim da pomenem i ne treba to zanemariti. I u tom trenutku na sve načine su zapadne strukture pokušavale, prozapadne strukture, da Tursku uvuku u sukob u Siriji, a protiv Rusije. Naravno, činjenica je da Turska ima izuzetne interesovanje za Siriju, da Siriju smatra svojim istorijskim i političkim dvorištem, prostorom uticaja, i da nimalo nisu bili srećni zbog toga što Rusija interveniše u Siriji. Oni su na kraju krajeva podržavali i Islamsku državu i one koji su bili protivnici predsednika Asada, za razliku od Rusije koja podržava i dan danas legalnog i legitimnog predsednika Asada. I tu su zaista napete bile okolnosti između turskih i ruskih trupa, koji su jedne i druge nalaze u Siriji. E sad, u tim okolnostima vi se setite da je u Turskoj ni manje ni više nego ubijen ruski ambasador. Ako se ne varam, otvaranje neke izložbe je bilo, bukvalno mu je pucano u njega. Za manje stvari su izbijali ratovi između dve države, a ne za tako nešto, da se nečiji ambasador ubije direktno u njegovoj zemlji. Imali ste obaranje ruskog aviona, ili dva ruska aviona, ako se ne varam, od strane turskih lovaca. Za manje stvari su izbijali ratovi, a kamoli da neko obori vaše avione. I tad su se pitali kako Rusija može da istrpi ovo, da je neko obara njene avione, ubija pilote. Vi ste imali one dramatične slike pilota koji se katapultira pa ga zarobljavaju islamske ili pokušavaju da ga zarobe predstavnici tih radikalnih islamskih struktura. Ali Rusija i to istrpela. Zašto je istrpela? Zato što su očigledno imali dobre obaveštene podatke da iza svih tih akcija ne stoji taj Recep Erdogan, turski predsednik, već upravo proameričke strukture koje pokušavaju u samoj vojsci Turske, gde su veoma moćne, naročito u avijaciji, koje su pokušavale da Tursku tada uvuku taj rat sa Rusijom. Da je to uspelo, pa vi biste imali jednu od 10 najmoćnijih armija sveta, to je Turska, u direktnom sukobu sa ruskom armijom u Siriji, a da Turska ima
potpunu geografsku prednost, jer se graniči sa Sirijom, dok Rusija, ako želi da dođe do te Sirije, mora doći preko teritorije Turske. Ili kroz Bosfor i Dardanele brodovima, što je opet prostor pod kontrolom Turske. Sad shvatate koliko bi to dramatično i teško bilo izvesti za Ruse. I koliko bi dovelo u izuzetno tešku poziciju. Ključni moment tada je bio onaj puč u Turskoj, neuspeli puč, jer očigledno je to bio poslednji moment, pošto Erdogana nisu uspeli da slome. Erdogan tada nije teo da bude Zelenski, da odigra ulogu Zelenskog, koji je pristao da bude američko oružje protiv Rusije. Tad su pokušali da ga u vojnom puču zbace, međutim, zahvaljujući ruskim obaveštenim podacima, Erdogan je preživao taj puč, uspostavio vlast, obračunao se sa prozapadnim strukturama u svojoj vojsci, državnom aparatu, nikad to ne može u potpunosti, to je činjenica, ali u najvećoj meri, i time je sprečena mogućnost da dođe do tog rata Rusije i Turske. I nakon toga ste imali smenu vlasti u Vašingtonu, došao je Donald Trump, koji očigledno, za razliku od Bajdena, Obame i tih struktura, Hillary Clinton, je imao potpuno drugačiju viziju. On upravo pripada ovoj drugoj opciji američke politike. Imate tu dve opcije, ove američke jastrebove koji žele prvo obračun sa Rusijom da bi išli na Kinu i ovu drugu opciju koja takođe zna da je Kina glavni neprijatelj, koji pripada i Donald Trump, pa verovatno i Kissinger. Znaju da je Kina glavni neprijatelj, ali smatraju da se ne ide protiv dva neprijatelja moćna istovremeno, već da Rusiju treba ostaviti po strani ili je izolovati ili čak pridobiti za sebe, ako je to ikako moguće, a tek onda ići u sukob sa glavnim neprijateljem Kinom. Ne trošiti ni resurse ni energiju na sukob sa Rusijom, koja realno nije pretnja po američku dominaciju. To je bio predah tih 4 godine Donalda Trumpa. Iako Trump ništa konkretno nije uspeo da uradi na približavanju Rusiji, to su svi očekivali i zato je bio pod stalnim pritiskom. Setite se svih onih priča da je Trump ruski agent koji su plasirali direktno ove strukture američke duboke države, kako se to govori, u stvari oni koji podržavaju sadašnje strukture na vlasti u Vašingtonu, da je on ruski agent, da je došao na vlast uz pomoć Rusa, da su ga tu Rusi instalirali suštinski, on da je dobio kojim slučajem drugi mandat, mi verovatno ne bismo imali ovaj sukob u Ukrajini. Jer on bi i nastavio putem koji je krenuo, a to je direktna konfrontacija s Kinom. Rusija bi tu bila zaobiđena. Ovako nije moglo da se ide tim putem. Pošto je došlo do smene u Vašingtonu, vratile su se ove strukture predvođene Joe Bidenom i imamo ovu situaciju kako sad imamo. E sad, pošto imamo ovakvu situaciju, rat je već uzeo maha, sad dolazimo do tog ključnog momenta analize trenutne situacije i da li ovo sve može da eskalira u jedan globalni sukob. Šta su mogućnosti? Pre svega, da li će ovo eskalirati ili neće, zavisi od toga da li će se ovaj rat produžiti ili neće produžiti, između ostalog. Ono što moramo razumeti, da rešenje ovog rata može biti da pobedi Rusija, apsolutni trijumf Rusije, apsolutni trijumf Ukrajine, ili eventualno neka vrsta mira i primirja, što je najmanje moguće rešenje. I što bi samo odložilo problem za dalje, verovatno bi se sukob manjim intenzitetom nastavio. Šta tu hoću da kažem? Ako ovaj rat zavisi od pobede jedne i druge strane, to bi značilo da ukoliko Rusija ostvari svoje ciljeve, a to je Donbas i Lugansk, za sada sigurno te dve regije potpunosti da stavi pod svoju kontrolu, i verovatno ceo jug Ukrajine, da odseče u ostatak Ukrajine od mora, to ponovo ne bi, po mom dubokom uverenju, bila pobeda Rusije. Rusija bi možda ostvarila svoje ciljeve, ali taj ostatak Ukrajine postao bi logor ili baza Zapada za destabilizaciju te novorusijske oblasti, ili kako bi se već to zvalo. Vi biste konstantno imali sa tog ostatka Ukrajine ubacivanje i trupa, imali biste ubacivanje agenture, imali biste pokušaje destabilizacije, imali biste konstantne sukobe u toj pograničnoj oblasti ili u novorusijskoj oblasti. Što znači da je to samo produžavanje nekog sukoba. Za Rusiju je jedini način da ovaj rat u potpunosti reši da celu Ukrajinu stavi pod svoju kontrolu. I to ne mora direktno vojno, dovoljno bi bilo ako taj jug i istok stavi pod svoju kontrolu, da taj ostatak Ukrajine, da se tu instalira neka vlast koja bi bila proruski orijentisana, i time bi izbegli da tu opasnost,
da ukoliko dolazi do ubacivanja prozapadnih elemenata ili nekih diverzantskih akcija, da se one ubacuju u novo i da se one dešavaju na novorusijskoj oblasti, već bi se suštinski dalje sukob pre svega vodio na prostoru tog ostatka Ukrajine. To bi bila suština. Time bi, da kažem, pomerili negde polje sukoba sa svoje teritorije ili teritorije pod svojom direktnom kontrolom. Druga opcija je naravno da Ukrajina pobedi, što je, složit ćemo se, gotovo neverovatno. I to suštinski ne vredi ni raspravljati, to ukoliko bi Ukrajina izašla kao pobednik iz ovog rata, to bi značilo pod broj jedan da će u Rusiji doći do ogromnih političkih potresa, to ruska politička elita ne bi mogla da preživi i to bi onda bila pobeda tog američkog scenarija potpunog sloma Rusije, jer bi krenuli unutrašnji politički sukobi u samom Kremlju, borba za tron, borba za presto, borba za vlast, kako gotovo hoćete, a to bi Rusiju definitivno bacilo na kolena. To je malo verovatno, pogotovo u ovim okolnostima da se desi kada ruske trupe de facto sve brže i brže napreduju u ostvarenju svojih ratnih ciljeva. Postoji mogućnosti da se Rusija i Ukrajina direktno dogovore i završe taj rat, da naprave neku vrstu sporazuma, ali to su šanse izuzetno male. Zašto? Pod broj jedan, vlasti u Ukrajini su pod velikim uticajem Sjedinjenih Američkih Država. Pod broj dva, strateška greška, mislim, Rusije je bila da povuče trupe koje su skretale prema Kijevu. Sjetite se da su u početku ruske trupe išle iz Belorusije prema Kijevu i onda su se odatle povukle. I Ukrajini je to predstavljeno kao ogromna vojna pobeda. Ukrajinci su to predstavili kao trijumf nad Rusijom i to je neverovatno podiglo moral i ukrajinske javnosti i ukrajinskih oružanih snaga. Tako da se u tim momentima, po tom strašnom propagandom, čak stvorila ta slika u Ukrajini da je pobeda nad Rusijom ne moguće, nego da sasvim izvesno to može da se desi. Ako smo ih odbacili od Kijeva, pošto ih ne bismo odbacili iz istočne Ukrajine, što ih ne bismo gonili do Moskve na kraju krajeva. Koliko god to nerealno zvučalo, ali svi mi znamo šta je ratna propaganda i kako se ona sprovodi. I znamo da to može definitivno da utiče na najnerealnije stavove javnog mnjenja u pojedinim momentima. U svakom slučaju, to je doprinelo tome da sama pomisao na neku vrstu primirja koji bi podrazumevao ustupke od strane Ukrajine prema Rusiji, jednostavno ukrajinska javnost nije spremna da prihvati. Znači, ne samo vlast, nego i šira ukrajinska javnost. A kad na to dodate da ni jedna zemlja generalno ne može da prihvati da se odriče dela svoje teritorije, a ovde se govori o miru koji bi to podrazumevao, jer je činjenica da se Rusija Krima neće odreći, ni Donbasa, ni Luganska danas, to bi značilo da Ukrajina mora biti spremna na velika popuštanja. Sad ponavljam, nijedna vlast u svetu se ne odriče tek tako svojeg dela teritorije. Pa neće ni Zelenski, neće ni te strukture. Samim tim, kako očekivati da tu dođe do sporazuma? S jedne strane ruske, s druge strane ukrajinske strane. Ne može doći tu do sporazuma. Tu ili jedna ili druga strana moraju pobediti. Jedini je to ishod. E sada, pošto suštinski, kako sad stvari stoje, Rusija će ostvariti te svoje ciljeve, kada je u pitanju istok, otvorit će se ono na početku, što sam rekao, pitanje kuda dalje i kuda će ovaj sukob, u kom pravcu će ovaj sukob dalje da se razvija. Ono što je sada jasno, da američki stratezi ne mogu biti zadovoljni dosadašnjim uspehom svojih operacija. Zašto? Uprkos tome što su Rusi dosta sporiji nego što se očekivalo kada je u pitanju delovanja Ukrajini, uprkos tome što su pod strašnim sankcijama, to nije dovelo do kolapsa same Rusije. Pošto to nije dovelo do kolapsa same Rusije, očigledno da će neka strategija u Vašingtonu morati da se menja. Tu dolazimo do tog ključnog pitanja u kom pravcu ovo može dalje da eskalira. Jednu stvar moramo razumeti. Ako su Amerikanci u sve ovo krenuli sa jasnom svešću da je krajnji cilj Kina i slamanje njene moći, onda moramo to staviti u kontekst svih ovih dešavanja. Šta to znači? To znači da cela ova operacija iscrpljivanja i slamanja Rusije, koja, ponavljam, traje direktno suštinski od 2014. godine, a verovatno je započeta još ranije, da cela ta operacija suštinski za sada ne daje dovoljno rezultata. I ono sa čim se Zapad danas suočava je pitanje
da li treba ići putem eskalacije ovog sukoba ili ići možda putem deeskalacije. Tu se vraćam na Henrya Kissingera sa početka. On govori o tome da Sjedinjene Američke Države moraju napraviti dogovor s Kinom o podeli interesnih sfera. Suštinski. Ako bi to Amerikanci uradili, onda bi oni prihvatili de facto da oni više nisu najmoćnija sila sveta, da nisu super sila, već da sa nekim moraju da dele tu moć. U ovom slučaju to je Kina. Očigledno postoji taj razumniji deo američke političke elite, ali oni nisu na vlasti. S druge strane, ovi koji su na vlasti, koji smatraju da Amerika mora da očuva svoju supremaciju pod svaku cenu i da taj posao sa Rusijom i Kinom mora da se završi, da oni moraju biti obuzdani, oni će ili prihvatiti ovo načelo koje im se promoviše od strane faktičke opozicije Kissingera, ili će krenuti u dalju eskalaciju sukoba. Jer ako ovo ne daje rezultate, ako za sada nisu uspeli da slome Rusiju, niti da suzbiju Kinu, onda moraju da pojačaju efekte i svojih sankcija i iscrpljivanja Rusije. Šta to znači kada je u pitanju sankcije? To znači pre svega da će oni čekati da vide šta će se dešavati sa naftom, pošto su trenutno još nije jasno kakav će efekat imati u potpunosti na rusku privredu sankcije na naftu, jer nisu u potpunosti ni primenjene još uvek, tu pre svega mislim evropske sankcije na naftu. I to je veoma važno da naglasimo. Tu sad vidite tu ulogu Evrope koja je potpuno podređena Sjedinjenim Američkim Državama. Suštinski onaj ko vodi ovaj rat iscrpljivanja sa Rusijom, ko plaća cenu tog rata, to je Evropa. Sjedinjene Američke Države najmanje trpe u svemu ovome. One su izdvojene. Onaj ko je povezan sa Rusijom ekonomski, to je Evropa. Sad zamislite Evropa koja ima skupu radnu snagu. Treba da se bori sa jednom Kinom za tržište, ili Indijom, ili Vijetnamom, sa bilo kim iz Azije koji imaju jeftinu radnu snagu. Ne samo što imaju oni jeftinu, dosta jeftiniju radnu snagu nego što ima Evropa, jer za isti posao radnika u Evropi plaćate 2000 evra, dok u Aziji možete platiti za 200 evra, nego sada će ta privreda Evrope sa tim skupim radnicima morati da plaća naftu, na primer, i energente, koji će biti, kada je u pitanju nafta, bar 30% skuplji. Jer pošto se Evropa odriče ruske nafte zbog tih sankcija, cena ruske nafte će padati, a tu naftu kupovaće i Indija i Kina, kao što je sada kupuju. Kina i Indija su dramatično povećale kupovinu ruske nafte. Zašto? Zato što je jeftinije. I sada njihova industrija ne samo da ima jeftinije radnike, sada imaju i dramatično jeftinije energente. To će katastrofalne posledice imati po Evropu i evropsku privredu. Tu nema dileme. Ne treba biti ekonomski stručnjak da se to zaključi. Ali uglavnom, šta nam to govori? Govori nam da ova taktika iscrpljivanja Rusije sankcijama u mnogoj velikoj meri zavisi i ova taktika kada su u pitanju energenti, nafta na prvom mestu, sankcionisanja izvoza ruske nafte, zavisi upravo od ovih drugih zemalja, Indije i Kine. Da li će oni kupovati tu rusku naftu? Jer nema efekta ni ove sankcije na naftu, ako će time samo biti ograničene zapadne zemlje. Tačno je, Rusi će prodavati jeftinije svoju naftu. Tu će gubiti nešto novca, ali ta nafta koja je jeftinija, koja je sad 80-90 dolara, značajno je veća nego što je bila pre izbijanja ovog rata. Tako da oni suštinski ni sada ne gube. Niti se može očekivati da novčano će značajnije gubiti, samo će manje zarađivati, bolje to da tako kažem. I zato će ključni moment biti koliko će Zapad uspeti da izvrši pritisak na Saudijsku Arabiju da poveća izvoz nafte na svetsko tržište, o čemu se sad značajno pregovara. Saudijska Arabija za sada bi rekao tvrdi pazar, jer čvrsto izbjegavaju da se svrstaju na američku stranu, ali traju pregovor ispod žita i najavio je Biden svoj odlazak u Saudijsku Arabiju i tu je promenio svoj narativ o Saudijskoj Arabiji koju se veoma loše, da kažem, izražavao kao zemlju koju nema baš demokratije ili daleko od toga da ima. Sada je promenio tu svoj stav, ali verovatno razume koliko je Saudijska Arabija važno da poveća proizvodnju nafte kako bi se smanjio udeo ruske nafte na tržištu. I druga stvar je direktno šta će Kina uraditi. I hoće li Kina uraditi ono čega se Zapad pribojava i o čemu je u stvari jasno govorio i pretio Kini da ne smije da uradi, a to je da pomogne Rusiji da izbjegne sankcije Zapada. Jer ponavljam, ukoliko Kina nastavi dramatično da povećava uvoz ruske nafte, to će suštinski obezvrediti ove sankcije Zapada. Tu mislim da je ključna poseta bila Joea Bidena Aziji, takođe u maju mesecu ove godine,
očigledno su se dešavali baš u maju mesecu važni diplomatski susreti. On je boravio u Japanu, sreo se sa predstavnicima, saveznicima iz Indije, iz Australije, ako se ne varam, i tada je dao ono čuvenu izjavu, to je da će Sjedinjene Američke Države i oružjem braniti Tajvan, ukoliko ga Kina napade. Brže bolje su mnogi pohitali da kažu da se radi o senilnom starcu koji ne zna šta priča, koji pada s bicikla, kako se to već obično govori, i samim tim, kada govori o tome da će braniti oružjem Tajvan, to očigledno tako ne misli suštinski. Čak je bilo i onih u samoj administraciji, njegovoj, Bajdenovoj, koji su pokušali da kažu, pa nije on suštinski ništa posebno rekao, on je samo rekao nešto što su mnogi drugi pre njega govorili, ne. On je suštinski direktno rekao, ukoliko dođe do rata Kine i Tajvana, Sjedinjene Američke Države će direktno oružjem braniti Tajvan. Ili će ući u direktan sukob sa Kinom. Mislim da je Joe Biden apsolutno pri čistoj svesti i zdravoj pameti izgovorio te reči sa jasnom svešću o posledicama koje izgovara. Jer on je time ne samo poslao poruku Tajvanu, koji je veoma važan u obuzdavanju Kine, ta američka kontrola kineske obale, Tajvan ima tu važnu ulogu, poslao je poruku Tajvanu, nećemo vas ostaviti na cedilu. Jer nije lako ovima na Tajvanu, vlastima na Tajvanu, kada vide kako Ukrajina prolazi. Jer vi pogledajte, zapad od Ukrajine dobija nešto oružja, nešto novca i u izobilju jedino saveta i propagandne pomoći. Ništa drugo konkretno ne dobijaju izobilju, sem saveta i propagande. Zamislite kako je onima na Tajvanu, kada razmišljaju u tom pravcu, ako krenu u produbljivanje sukoba sa Kinom, da li će se naći u poziciji u kojoj je Ukrajina? Ovim je Biden poslao poruku, ne, nećete se naći u toj poziciji. Kao što je Ukrajini slao poruku, mi vam nećemo pomoći ukoliko vas Rusija napadne uoči izbijanja rata. Tako je sad Tajvanu poslao poruku, mi ćemo vas zaštititi u tom slučaju. To je veoma opasna stvar, pogotovo kada znamo koliko je oko Tajvana napeta situacija između Kine i te provincije kineske. E sada, zašto je to toliko važno? Zašto je ta njegova poruka toliko važna kada je u pitanju globalni mir? Zato što on time šalje poruku Kini da postoji mogućnost da se i oni nađu u situaciji u kojoj se nalazi Rusija. Da i oni budu u stvari žrtve ove zapadne politike izolacije. Ukoliko naprave grešku, a ta greška bi bila ukoliko pomognu Rusiji da izbegne sankcije Zapada, ukoliko nastave da kupuju tu naftu, ukoliko nastave da im vrše transfer tehnologije, jer ono što Rusiji nedostaje sa Zapada pre svega je tehnologija. Ali to Kina može da im omogući. Ukoliko dobiju i tehnologiju iz Kine, ukoliko Kinezi kupuju njihove energente, Rusija će i dalje nastaviti da funkcioniše bez ikakvih problema, većih problema. E, to je suština. I zato je ovo poruka suštinski Kini bila. I ne bi me čudilo u stvari, to je definitivno sigurno, da traju neki razgovori sa Kinezima gde se Amerikanci pokušavaju da ih ubede da treba da slede američku politiku, što Kina strateški ne može da prihvati, jer su svesni toga da ne mogu dozvoliti da Rusija padne. Ukoliko bi Rusija pala, oni bi bili sledeći ugroženi, i to i te kako dobro znaju. Ali to nam govori da u samom Vašingtonu postoje strukture koje smatraju, jasno vide, do sada nije ništa postignuto značajnije, pa zašto mi ne bismo usput, ako nam je već konačan cilj Kina, kada smo već izolovali Rusiju i krenuli u izolaciju Kine, zajedno. Pogotovo kad uzmete u obzir da ruska privreda je otporna na ove zapadne sankcije, jer Rusija u svet izvozi ono što je svima potrebno, energenti i sirovine. I nije lako nikom u svetu da uvede sankcije Rusiji zato što mu trebaju te energenti i te sirovine. A kad pogledate šta Kina izvozi u svet, pa ponavljamo, čačkali se do tog automobila. Za Kinu bi ove sankcije Zapada bile pogubne. Ovakve kakve je doživjela Rusija. Zašto? Jer 40%, više od 40% izvoza, ukupnog izvoza Kine ide upravo u zemlje političkog Zapada. Zamislite da im se koji slučaj odseče ta mogućnost da prodaju tu robu na Zapad. Šta bi to značilo za te subjekte privredne u Kini, za te firme? Milioni nezaposlenih u istom momentu. Ogromno nezadovoljstvo građana. Frustracije u društvu usred nezaposlenosti. Kako vlada se obično bori protiv takvih situacija, traži nova tržišta, teško je za zemlju kao što je Kina naći novo tržište, svet joj je mali, ceo svet joj je mali. A kad im odsečeš ceo Zapad, onda je to veliki problem. Tražili bi način kako da tu krizu izvezu, ako i kako mogu. Obično u takvim situacijama sve vlade se trude da nađu spoljnog neprijatelja pa da usmere nezadovoljstvo u tom pravcu.
ako već mora da eksplodira nezadovoljstvo, nek eksplodira van zemlje, ne unutar zemlje. Tu bi Tajvan bio logična meta Kineza. Ne bi imali više nikakve ograde prema američkim interesima, ako su već uveli sankcije, zašto da tolerišu negde te separatističke vlasti na Tajvanu, logično bi bilo da idu tim putem. Em će skrenuti pažnju svoje javnosti sa problema, prebacit će celu priču na nacionalno pitanje, rešavanje nacionalnog pitanja i vi biste u tom slučaju definitivno imali Treći svetski rat. U ovom trenutku od Trećeg svetskog rata, po mom dubokom uverenju, u punom kapacitetu, jer on se u svim drugim aspektima već vodi, medijski, vi imate Treći svetski rat. U svakoj zemlji sveta trenutno se vodi borba i Zapada i Rusije u medijskom smislu, ko će pridobiti tamošnju javnost za sebe. I to smo mi svedoci ovde, i te kako, i jednih i drugih. I jedni koji zastupaju jedne i drugi koji zastupaju druge interese. I analitičara, ponekad i političara, nažalost, da ne kažem društvene mreže kako se koriste u te svrhe mediji. Ekonomskom smislu ovo je zaista globalni rat, svetski rat u punom smislu te reči. Vi vidite svuda posledice. Jedino u oružanom smislu on je dalje lokalni rat, pošto se vodi u Ukrajini. Onog momenta kad se pređe ta granica, gotovo je. Ako se ovde pređe ta granica po pitanju Tajvana, to je definitivno svetski sukob i apokaliptičan scenario, nikoga ne može da iznenadi u tom trenutku. Nije to jedina tačka na kojoj može doći do eskalacije, ali je veoma opasna i najopasnija. Možete imati eskalaciju, na primjer, u Siriji, gde će Amerikanci pokušati da što više istroše ruske trupe, pa da im tu otvore još jedan front. To je postoji scenariju, naravno. Priča se i o Moldaviji, nije bila ni malo naivna akcija ukrajinskih obaveštajnih službi koje su, navodno, kako bar ruski mediji govore, pokušali da izazovu Pridnjestrovlju probleme kako bi tu oko Moldavije došlo do sukoba između Rusije i moldavske vlasti, što bi značilo da se rat širi jednom pravcu Moldavije. Međutim, to i dalje nema neku opasnost dramatičnu da se u globalnom smislu taj sukob proširi. Jer Moldavija niti ima moći, niti snage da odigra značajniju ulogu. Ono što jeste mnogo opasnije, pored ove situacije oko Tajvana, to je Pribaltičke republike, Litvanija, Letonija i Estonija. I ova dešavanja oko Kaliningrada. Te ruske enklave koja je zatvorena faktički od strane Litvanije i gde nema drugog načina da Rusi komuniciraju sa tom svojom teritorijom sem preko mora. To je kršenje svih sporazuma i to je nešto što je veoma opasno. Ukoliko bi tu došlo do eskalacije sukoba, a na ivici smo da dođe do eskalacije sukoba, to bi takođe bio globalni rat. Zašto? Jer Litvanija, bez obzira što se radi o maloj zemlji, gotovo tri put manjoj po broju stanovnika od Srbije, ili skoro tri put manjoj, radi se o zemlji koja je deo NATO pakta. Ukoliko Rusija uđe u sukob oko Litvanije, ona ulazi u sukob sa celim NATO paktom. A nažalost, kako stoji sad stvar i u Litvaniji i u nekim drugim zemljama u Evropi, postoji itekako raspoloženje da se ovaj sukob proširi i da oni uzmu učešće u njemu. Vi ste nedavno imali izjavu litvanskog ministra inostranih poslova oko ove krize kada je u pitanju ukrajinsko žito, kako se najčešće pominje. Govori se o globalnoj gladi, da će u svetu zavladati glad sada na jesen, jer Ukrajina ne može da izveze svoje žito, ne može da izveze svoje jestivo ulje. Ona je značajan proizvođač hrane. Tačno je, u svetu i onako, ne bih rekao ima manjka hrane, hrane ima dovoljno, nego se ne raspoređuje dovoljno ili adekvatno. Dok mi bacamo previše hrane na zapadu, kažem na zapadu, mi jesmo deo zapada, sa druge strane ljudi u podsaharskoj Africi nemaju dovoljno hrane. I naravno da će se svaki nedostatak, pa i ovaj iz Ukrajine, osetiti. Naročito, ponavljam, u podsaharskoj Africi, nećemo mi ovde u Evropi osetiti te posledice, ali ti nesrećni ljudi hoće i u delovima Azije. I šta je bio predlog litvanskog ministra inostranih poslova, kako rešiti taj problem? Pa njegov predlog je bio, hajde da se formira jedna jaka flota, koju će sačinjavati vojni i trgovački brodovi tih zemalja koje zavise od tog žita. Pa da im se priključi onda svako ko želi da im se priključi, da pošalje još svoje brodove. Pa da onda obezbede neku vrstu avijacije koja će pratiti te brodove. I da onda svi oni zajedno krenu u Crno more, pa dođu do ukrajinske luke Odese, gde se nalazi glavna transportna ruta za to žito, pošto je ta luka blokirana ruskim brodovima, da onda oni prođu tuda bez dozvole ruskih brodova, faktički da razbiju nasilno tu rusku blokadu i obezbede izvoz tog žita. Ljudi, pa to je direktan poziv na izbijanje Trećeg svetskog rata.
Jer ukoliko bi se to sprovelo u delo, svi znamo da ne mora, on je naravno rekao da ne treba NATO da predvodi tu ekspediciju, da ne bi došlo do sukoba NATO-Rusija. Ali ko će sačinjavati tu flotu? Pa neće podsaharske zemlje poslati svoje flote koje mogu tako nešto da izvrše. Pobogu, pa to mogu jedino flote zapadnoevropskih zemalja. Ukoliko se one priključe i dobrovoljno i kažu mi idemo nevezano od NATO-a, pa Rusija će to doživjeti kao suštinski akciju NATO-a, nikako drugačije. To je suštinski poziv na Treći svetski rat. I tu vidite u stvari koliko malo nas od svega toga deli. To nije rekao jedan analitičar, to je rekao jedan ministar inostranih poslova. Svatate, tu postoji velika razlika. Da ne govorim da u Poljskoj imate u ovako dramatičnom momentu kada ruski ambasador ode da položi venac na povodom 9. maja, dana pobjede nad fašizmom, položi vence na spomenik sovjetskim vojnicima, da ga gotovo fizički napadnu. U ovako napetom trenutku to može imati dramatične posledice. Uglavnom, ono što je jasno, u Rusiji se zaista promenio narativ prema nuklearnom oružju i oni su jasno poslali poruku koliko Rusija bude ugrožena, upotrebit ćemo nuklearno oružje. I oko toga ne treba imati dilemu. Ne mogu uopšte da zamislim situaciju u kojoj bi došlo do proširenja sukoba oko Litvanije, a da ostane po strani Poljska, a ukoliko bi se Poljska uključila u taj sukob, ne mogu da zamislim da Rusija ne bi upotrebila bar taktičko nuklearno oružje. Jer Putin je jasno poslao poruku na početku ove operacije. Ako se neko uključi ili pokuša da se uključi ovaj sukob sa strane, dobit će odgovor kakav će pamtiti, ja mislim, kakav u istoriji nije viđen. Ako vam kaže odgovor kakav u istoriji nije viđen, onda znate na šta mislim. Mislim na upotrebu nuklearnog oružja. I zaista mislim da Rusi od toga ne bi prezali u ovom trenutku. Jer ukoliko bi došli u tu situaciju da se sukobljavaju sa bar jednom zemljom, upotreba tog nuklearnog oružja bi bila neophodna kao slanje jasne poruke ostatku sveta. Mi mislimo ozbiljno. I taj koji bi se usudio da krene tim putem, taj bi prvi stradao. E sad, kad uzmete sve to zajedno što sam ispričao, sve to što sam rekao, mislim da vam svima postaje jasno šta je realnija opcija. U ovom trenutku, nažalost, mi smo bliže eskalaciji tog sukoba. Isto je jedne potpuno jednostavne činjenice. Iz toga što Sjedinjene Američke Države su supersila koja gubi primat u svetu, svesna je toga, a ni jedna supersila u svetu ne može tek tako da se pomiri sa tim da gubi svoju primat. Pa makar to rekao i mudri Henry Kissinger, u prirodi supersila nije da se povlači. U prirodi supersila je da brani svoju poziciju. Zato ne treba očekivati od Sjedinjenih Američkih Država da će se u narednom periodu povlačiti, da će aterirati kada je u pitanju Ukrajina. Neće se povlačiti. Oni će se truditi i težiti tome da ovaj sukob produže. A ponavljam, na granici su toga da li će ići to i na Kinu ili će se zadržati samo na Rusiji. Ako se bude išlo na Kinu, tu je stvar definitivno gotova i imamo Treći svetski rat. A o tome će naravno, to ćemo imati, verujem, priliku da se uverimo već do kraja godine kuda sve to može da ide, pošto Henry Kissinger je rekao još nekoliko meseci. Nekoliko meseci ima šanse da se taj mir postigne, ako se ne postigne, slede na te dramatične posledice. I na samom kraju samo bih rekao jednu stvar. Najviše me u celoj priči zabrinjava, ne zabrinjava, nego čak iritira taj odnos Evropske unije prema svemu ovome. Ponavljam, Evropa je ta koja trpi najveće posledice, a Evropa je ta koja nema snage da preduzme bilo kakvu mirovnu inicijativu kako bi sve ovo zaustavila. Jednostavno vidite taj nedostatak snage. Vi ste imali te izjave Makrona koje su delovale otrežnjujuće, ne možemo Rusiju isterati iz Evrope, ona će tu biti, pa će biti. I kad se ovaj rat završi, što znači potreban je dogovor sa Rusijom. Nakon toga imate odlazak Makrona u Kijev, zajedno sa Marijom Dragim, italijanskim premijerom, sa nemačkim kancelarom Šolcom, one čuvene slike iz voza, pomalo je djelovalo kod idu na ekskurziju, a ne u Kijev, bili su onako i srećni i nasmejani. Djelovalo je to sve optimistično. Meni je čak djelovalo da on posle tih poruka dolazi sa nekom vrstom pokušaja da Kijev natera da na neki način ide u razgovore sa Rusijom, da ide na pregovore sa Rusijom. Međutim, oni su došli u Kijev, onda je tu scenario bio potpuno pripremljen, idealno pripremljen. Očigledno, Zelenski je dobar glumac, ali mnogo su bolji oni scenaristi koji sve oko toga pripremaju. Pa su i Makron i Dragi i Scholz odvedeni da se vide prvo ruševine, posledice ruske
vojne operacije, pa se onda vode na mesta masakra ili navodnog masakra, neki kažu da, da je zaista se to desilo, neki da se nije desilo, pa onda razgovori sa žrtvama, sa preživelima, sa onima koji su bili svedoci toga. E sad, kada zamislite sve to prođu, ta trojica ljudi koji su došla, a onda idu na razgovore o tome šta dalje, pa ja mislim da njihov entuzijazam o tome da treba izvršiti pritisak na Ukrajinu, da ide u pregovore sa Rusijom, kako je vreme prolazilo, sve više i više splašnjavao. Jer nakon direktnih razgovora sa ljudima koji vam pričaju najpotresnije priče iz života, svaki rat nosi te priče, te nije isto u takvom trenutku i nakon takvog razgovora i nakon svega što vidite tražiti od Ukrajine i Zelenskog da terira, nego što je to bilo pre nego što ste došli u Ukrajinu. Imam utisak da su se njih trojica vratili još gori kada je u pitanju ovaj sukob iz Ukrajine nego kada su kretali tamo. Imam utisak da nakon njihovog povratka njihov stav je bio da oni potpuno stoje na stanovištu da ako treba Evropa će da plati najskuplju cenu, uništići i svoju privredu i ekonomiju, ali Rusija mora da izgubi taj rat pod svaku cenu. E to mi tako deluje. I zato su i doneli ovu odluku nedavno da Ukrajina dobije status kandidata. Time su Rusiji jasno poslali poruku, mi Ukrajinu računamo kao svoju teritoriju. I Ukrajinu i Moldaviju. I naravno možete vi sami reći pobogu u trenutku kada Rusi napreduju na istok, kada Ukrajinci dnevno, po njihovim procenama, dnevno gube 1000 ljudi. Zamislite da vam neko iz stroja izbaci dnevno 1000 ljudi. U trenutku kada na, ne znam, 100 ispaljenih ruskih granata, Ukrajina može da odgovori sa 6-7 granata. U tom trenutku njihovi najveći saveznici izađu i kažu mi smo doneli odluku da ćete vi dobiti status kandidata za članstvo u Evropsku uniju. Deluje li nešto licemernije od toga? Ne deluje mi samo licemerno, deluje mi kao stanje očaja u Evropi. Jer zaista bi oni želeli da pomognu Ukrajini. Oni zaista žele da Ukrajina pobedi. Ali nemaju načina da im pomognu. I onda im pomažu tako što im daju status kandidata, što u ovom trenutku zaista im nikako ne može pomoći. Ja se samo nadam da će razumno biti dovoljno da se celom svetu pomogne i da ovo ne ode ovim dramatičnim scenarijom kojim, nažalost, sada deluje realnije. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i pozivam vas da i dalje pratite YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Hvala vam.